I drugari, dobrodošli u još jednu epizodu. Danas ćemo je snimati opet sa Markom, zato što je bilo predobro i dobili smo mnogo lajkova. Inače, danas ćemo snimati... Nije zbog lajkova, samo da kažem. Da napomenem, nije zbog lajkova. Snimam se. Da, snimam se. Inače, stavit ćemo ovaj Golden Chest, ovaj brand nije Golden. Inače, možemo odmah u battle. Ne znam, počeo sam, u stvari nisam bio u battle, šalim se. Ja sam osmi. Ovo je na fair, ali se zove predugo. To nije fair. Inače, promenio sam deck, kao što možete vidjeti. Da, setio sam se nešto da imam da vam kažem, ali nisam se setio. Da imam nešto da vam kažem, ali se nisam setio. Bravo, Lukiću. Ne. Ma ne, što si njega stavio tebre? Tebra. Ne, dobro je, nije mi pitno, a pitno me. Ovo skida. Ovo skida. Dobro, inače, tu smo. Koliko ice spiriti. To nisu ice spiriti, to su fire spiriti. Ice. Koliko ice spiriti. Pa to su fire spiriti. Kuda? Dobro, ajde. Jedna Maksimova fora. Samo da kažem jednu Maksimovu foru. Ne može. Ajde onako da radimo kako se zove, pitanja i odgovore, može? Dok igram battle. Ajde, pitaj me nešto. Daj ti pitaš mene. Ajde, ti pitaš mene. Koliko bi volila da imaš subscribera? 100.000. Dobro. Šta bi volila da snimaš u zadnje vrijeme? Bot flip. Bot flip? To daje mnogo lajkova. Da. To sam ja mislio, ali ne znam što mislim. To sam ja mislio, da mogu i GTA, ali mogu, da. Mogu, ali ne mogu. Mogu, ali ne mogu, to je velika stvar. Ojojoja. Inače, znaš što ja radim? šta? Stavim... Ajde, pitanje odgovor, ajde dalje, pitanje. Stavim Golden Barrel i onda odmah na to stavim Rage. Da, na to je glavno super. kolo. I ovo je super što je on uradio u Inferno Dragon Barrel. 2014. još 3 do naše godine, sjećaš se u prošlom klipu? Šta? 2014. još 3 do naše godine, ono je toliko sve imao trofeja. Inače, ajmo pitanje i odgovori, pitaj me nešto. Pitaj brzo. Šta bi mogla da pitam? Mogu bi da pitaš. Koje bi legendarne kartice volio da imaš? Rekao sam u prošlom klipu. Kako se zeznuo čovjek. Pa da, imam 22 i sad ću da umrem. No. Oho. Ne. A vidi kako ga zeznam, bre. A zamislio sad da pobedi. Pobedi, izgubi, pobedi. Dobar jado. Ajmo, pitanje i odgovor. Brzo. Mogu bi da pitaš. Koje bi legendary kartice volio da imaš? To sam rekao u prošlom klipu. Ovo ćemo da otvorimo. Nisi rekao. Rekao sam, Executioner, bre, to je epic kartica. Electro Wizard, Night Witch, Mega Knight i ništa više. Legendary chest. Pa da, ja i... Wow, 55 od 400, super. Inače, evo ga, tu je moj drug. Uđi, snimaj ne. Evo sad ću. Challenge. Pa imamo malo vremena. Pa snimaj challenge. A daj, neću ništa da pišem kao je ovako sporo. Snimaj challenge. Inače, to je to za ovu epizodu. Ako vam se svidjelo, obavezno ostavite like i subscribe. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao.